danas smo u jednom sastavu, ja kao direktor javnog preduzeća i članovi nadzornog odbora došli ovde kod načelnika Pirotskog okruga, a vezano je za našu dalju delatnost razvoja Stare planine kao turističke destinacije i destinacije interesantne za investiranje. U narednih 15 dana imamo plan da ovde u Pirotu osnovimo kancelariju, gde na taj način želimo da ostvarimo neposrednu saradnju sa lokalnom samoupravom, a sve u cilju razvoja Stare planine, posebno imajući u vidu da je dobar deo prostora Stare planine, područja Stare planine je vezan za opštinu Pirot. Tako da u tom cilju dalje delujemo, bitan nam je razvoj turizma ovde u jugoistočnoj Srbiji. Prevashodno želimo da takođe promovišemo i Zavojsko jezero koje je destinacija bitna za opštinu Pirot. I naravno ono što nam je prioritet jeste izgradnja putne saobraćajnice od Petlje Pirot istok, čini mi se, Pirot zapad do Jabučkog ravništa na Staroj planini. Na taj način želimo da otvorimo Staru planinu u Pirotskoj opštini, smanjimo vreme vožnje od Beograda do Stare planine, povećamo bezbednost putnika na saobraćajnicama i ono što je bitno jeste da otvara dalji razvoj opštine Pirota. Da li ovo zapravo znači, gospodine Simoviću, da je Stara planina nedeljiva i da zajedničkim snagama se može doći do cilja koji ste vi sada istekli? Svakako da je nedeljiva, tako da na ovaj način želimo da proširimo tu dalju saradnju i dalje razvoj. Činjenice govore da je opština Knjaževac više odmakla upravo u razvoju Stare planine i turizma uopšte nego što je to opština Pirot. Ova saradnja, da li smatrate da se može očekivati da i naša opština, mada je ovde pokrenuto mnogo toga, na neki način dostigne i zajedničkim snagama se ka tom cilju ide? Što se tiče rada prethodnih, da kažem, vlasti, ili ajde da ne komentarišemo, ovo je nešto što je naša inicijativa i nešto što su naši dogovori i dobra saradnja i sa hidroelektranom i sa načelnikom Pirotskog okruga i sa ljudima koji su naši prijatelji ovde na lokalu, tako da će to svakako da doprinese daljem razvoju celog ovog istočnog kraja. Stara planina je regionalna destinacija, to je deo planine Balkan, tako da ne bi ga delili ni po opštinama, ali je sigurno ova saradnja početak nekog novog dobra. Da mi ne zamere kolege, ponovo bih da pitam, da li smatrate, gospodine Simoviću, da je izgradnja putne infrastrukture krupan zalogaj za lokalnu samoupravu i da bez pomoći države to ne može da se uradi? Inicijativa je potekla i od nas i u saradnji sa članovima nadzornog odbora koji su poreklom odavde iz Pirota. To jeste delatnost Republike Srbije, ne opštinske uprave, ali je neophodna i veliko angažovanje lokalne samouprave na izgradnji, to jest na realizaciji tih projekata. Opština neće da bude sigurno krupan zalogaj, nego je već nešto što ide po boljitku svih ovde nas prisutnih. Da, ali kažem, bez pomoći države neće moći, s obzirom da je lokalna samouprava pokrenula i trasirala put ka Jabučkom ravništu preko Mirkovaca, ako se ne varam. Nema tog puta, nije ništa trasirano što se tiče toga i postoje neki zemljeni putevi, postoje neke naše analize, studije i ovde ćemo dalje na tom da radimo. Generalni projekat će da kaže koja je varijanta najoptimalnija, najpotrebnija, tako da ćemo to da će struka da kaže s koje strane treba da ide put i na koji način i koji profil puta, kategorija, nagib i sve ostale stvari.